Samo meni kažete šta je otvoren, ja ću sve da učinim. A da ste našao spreci farma, da, bez farma, da. Ba se sad namestila je zlata zubava. A, to ste dobro učinili, madame. To je šik i daje šarma osmešu. Jeste. Samo vi kažete, molim, ja ću sve da učinim. Jesu. Madame, znate li koju igru na kartama? Znam, žandara. Madam, vi morate naučiti bridž. Šta da naučim? Bridž. Jer bez bridža, ne da se ni zamislite od mene, dama. Naročito vi jer imate nameru da prizivate diplomatski kor. Yes, a diplomatski kor, madam, bez bridža. Yes. Pa to nije diplomatski kor. E, gospođa, razume se, puši. Ja to ne mogu pojeti, ne mogu ni... A, gospođo, i to morate naučiti, jer bez cigarete, pa danas se ne da ni zamisliti. Ja bojim se, ću se ugušim od dima. Znate kako je, gospođo, otmenosti radi čovjek, pod nešto mora i da podnese. Nobles obliž, ne spa? I još nešto, gospođo, samo ako mi dozvolite da vas pitam. Svalite samo, sve zbog otmenosti. Ujima, dam, ujima, dam. Samo... Pitanje je, kako da kažem, jel' te li mi nešto zamjeriti? Ne, Bože. Pitanje je vrlo delikatno, molim, madame. Molim, samo izvolite. In question, tout à fait discret, madame. Jeste, da. Ima li gospođa ljubavnika? A? Madame, ja sam unapred rekao da je pitanje vrlo delikatno, ali ako želite da budete otmena dama, dama od položaja, pa vi morate imati ljubav. Ja sam poštana žena, to je to stavljeno. Excelan, excelan, pa to je baš ono što je interesantno. Jer kad nepoštena žena ima ljubavnika, pa to nije interesantno. Samo mi još to treba, nemojte. Ja vas uveravam, gospođo, da samo tako možete biti otmena dama, ako pušite, ako igrate bridž i ako imate ljubavnika. Ju, teško meni. Aj, za to je što, tako, tako je to pušao za toga ljubavnika. Madam, pitali ste me i ja sam smatrao za svoju dužnost da budem iskren. Razume se, vaša je stvar kako ćete vi postupiti. Možete li biti gospođa ministarka i bez priča, i bez cigareta, i bez ljubavnika, i, oprostite gospođo, i bez otmenosti. Ja, pa dobro, ova gospa draga, jer ona, igrala ono... Breć, madam, razume se, madam, naučila. I puši. Razume se, madam. I ono... Da, gospođo, i ono. Imala je i ljubavnika. Jo, ko je bio, gdje, hajte no kažete. Ja, madam. Vi. Uj, madam. A gospanata, je ono, ono, to igrala ono... Razume se, madam. Jo, ko je bio, gdje, hajte no kažete. Opet ja, madam. Opet vi. Pa vi redom to čove. Madam, vidite, madam, čim kabinet da ostavku i ja dam ostavku. Aha, znam, vi ste dok je osoba na vladi. Gospođo, to nije glavno imati ljubavnika radi sebe, već radi sveta. Potrebno je da se kompromitujete ako hoćete da budete otmena dama. To ja hoću, to da se kompromitujete. Da se kompromitujete. Madam, potrebno je već na prvom, najskorijem žuru, bilo kod ove ili kod one dame, da postanete predmet razgovora. Da recimo jedna dama diskretno šapne ovoj do sebe. A ko bi to rekao za gospođa Žiju? Pa jesu tako. Šta za Boga? Da zapita ona druga dama. Neverovatno da odgovori ona prva, ali sam pouzdano čula. Zamislite, gospođa Živka preotela je gospodina Ninkovića od gospođa Nadalja. Čuša, čuj, bož, tako će šapuće, Boga mi. Ali vrlo je verovatno, gospođo, da će biti takvi koji će vas braniti. Opa, ja to ne verujem, pa ona nije takva. A Boga mi, ja nisam takva, izvijek. E, vidite, madam, ima što vas brane, valja zapušiti usta. Kako? Onima što me brane da zapušim usta. Razume se, madam, njima treba zapušiti usta. Rečete kako? Vrlo prosto i jednostavno. D'une manière bien simple, madam. Madam, vi morate uložiti sav svoj trud kod moga ministra da mi što pre da klasu. Pa, pardon, jel te pa? Moj ministar će vam reći, pa on je dobio klasu pre 2 mjeseca, ali vi mu recite da je to bilo pod starom vladom, a potrebno je i pod ovom da dobije klasu. Rečite zašto? Zato, madam, što bi time najbolje zapušili usta onima koji bi pokušali da vas brane. A kad njima jednom zapušimo usta, oh, madam, onda će se šaputati na sve strane. Al šišot par tu, no se tu, madam. Jeste, to samo se šapuće, ništa više. Ah, oh, comme vous voulez, madame, ça va aussi. Ako je samo da se šapuće, onda... Ah, oh, comme vous voulez, comme vous voulez. I ovi moji ljubavnik da budete... Ja! Madame, to je stvar vašeg ukusa, vaših, kako da se izrazim, in question de vos sentiments intimes, madame. Ali ako me već pitate za savez,
Pa onda vam je mnogo bolje uzeti nekoga koji je tako već isprakticirao. Nemojte, molim, sto isprakticirao. Pa recimo, ja znam sve načine da vas vrlo brzo kompromitujem. Onda znam toliko stvar da razvijem, da je dam jednu naročnu formu, im formu specijal, tako da na kraju krajeva i sami počnete o sebi brđevo da mislite. Aha. I najzad, jesi došao s principalma na čim kabine je dao stavku, umem da pojmim da mi je dužnost. Da i sam dam ostav. U ostalom, gospođo Opol, možete se o meni raspitati, pa sam uveren da ćete dobiti najpovoljnije informacije. Voyons, madame, je connais vos métiers, n'est-ce pas? O, možda šta me snađe, Boga mi, gospodine, sam juče umrla, ovo danas ste mi da... Da, gospođo, da ste juče umrli, ne biste danas bili gospođa ministra. A, jeste, to jeste. O, tvoj. Pa kako mislite sa mnom? Ja ne znam, kažete. Evo kako mislim. Evo. Brić, na primjer, možemo od sutra početi da učimo. A što se tiče cigareta, možete se odmah poslužiti. Yes. I što se tiče ljubavnika, madam... I tu se mogu poslužiti. Pardon, nije to, pardon, madam. Ja ne prelazim granicu savjeta koju sam dužan dati vam ukoliko vi još uvek, pa razume se, ne njim polažete. Dobro, gospodine, vidim ja, niste vi krivi. Merci bien, madam. Nisam ni ja, boli mi. O, uzete žalti, kako je, ja. Dobro, ajde. Molim. Ajde od sutra, pa počnemo učiti ono. Bridge, madame, da? Ajde, cigaru, dajte. S'il vous plaît, madame, avec grand plaisir. Dajte. S'il vous plaît, madame. A ovej. S'il vous plaît, madame. Lako. A za ono, Kad mora bude, neka bude staj. Molim. Eto, pa kad smatrate. Da ste danas uvedeni u dužnost. U kakvu dužnost, gospođo? Da to, što kažete, za tog ljubavnika. Madam, ja vas uveravam da ćete biti potpuno zadovoljni. Pa, gospodine, šta mu Bog da sad, jel te? Da? Kad je otvrno, neke otvrno. Da je samo jedno pitanje, madam. Da li želite da vam pišem ljubavna pisma ili ne? No, što napišite, no vim kako je to. Pa, ako mi se dopadne, poslije ja poručim još. Molim, ja? A sad, vašu ručicu, draga prijateljica. Ja, s Bogom vi. Nemojte tako. Ma šerami. Nemojte tako. Ma minjon. Ma pupešeri. Mon grand amour. Au revoir. Au revoir, a bientôt, n'est-ce pas? Papa. Papa.